Pokušao sam da menjam neke ljude, naivno i greškom. Dao sam sebi mnogo više za pravo nego što sam stvarno smeo. Mada verovali su mi, a verovao sam i ja njima. I ništa. Prezasitili smo se vrlo brzo. Digli ruke, sve je ostalo isto, samo smo se mi rastali i otišli svako na svoju stranu. Pokušali su da me menjaju neki ljudi, naivno i greškom. Dali su sebi mnogo više za pravo nego što su stvarno smeli. Doduše, verovali su mi, a verovao sam i ja njima. I ništa. Prezasitili smo se vrlo brzo, digli ruke, sve je ostalo isto, samo smo se mi rastali i otišli svako na svoju stranu. Na kraju, posle svih tih menjanja i sebe i drugih, shvatiš da svaka ptica ide svom jatu. Možeš ti da je zadržiš dan ili nedelju, ali ako ona nije za to nešto za šta je spremaš, ona će odletiti glavom bez obzira i nema te sile koja će moći da je zaustavi. To je kao da hoćeš štapom da promeniš pravac reke koja teče stotinama godina. Možeš samo na moment da je razbistriš ili zamutiš, ali da promeniš ne možeš nikad. Posle samo nekoliko trenutaka to će biti ista ona reka koja je bila i pre tebe. Tako je i sa ljudima, tako je i sa celim svetom. Možeš ti u svakome vidjeti sve, projektovati i dobro i zlo, nadati se i očekivati, ali jedno je ono što ti vidiš, a nešto sasvim drugo ono što zaista jeste. Sve se menja i ništa se ne menja, sve je isto i ništa nije isto.